tri ključne reči vašeg političkog programa? Četiri. Evropa odmah, Kosovo zauvek. Briga za ljude, borba protiv korupcije i efikasnost u radu. Vaš najveći profesionalni uspeh? To što sam održao obećanje dato sebi i drugima da ću u politiku ući tek onda kada budem egzistencijalno obezbeđen. Još ga očekujem. A neuspeh? To što nisam uspeo kolege iz DSS-a koji sa mnom sede u vladi da ubedim da ne odustanu od evropskog puta Srbije. Bilo ih je mnogo, ali sam se trudio da iz svakog izvučem pouku i da posle toga napredujem. Šta vam najviše smeta na srpskoj političkoj sceni? Politikanstvo. Nerad i korupcija. Zašto je vlada pala? Zato što je DSS odustao od puta Evrope. Zbog nebrige za ljude, nesposobnosti, neodgovornosti i neozbiljnosti. Opišite jednim pridevom izbornu kampanju. Za mene radna. Teška. Da li su izbori u maju referendum za Evropsku uniju ili protiv nje? Jesu. Svakako ne. Šta za vas znači Evropska unija? Pre svega bolji život, bolji standard, bolje školstvo, veće plate. Skup 27 zemalja koji imaju zajedničku politiku. Da li Srbija treba da potpiše sporazum o stabilizaciji i pridruživanju? Ne da treba, nego mora, i to što ranije. Ukoliko Evropska unija garantuje suverenitet Republike Srbije, njenu teritorijalnu celokupnost svakako. Da li će se izbori u maju održati i na Kosovu? Hoće, zato što je Kosovo deo Srbije. Uveren sam. Da li izbori na Kosovu vode podeli Kosova? Pa ne vode, zato što Albanci i Srbi na Kosovu već desetinama godina imaju odvojene izbore i one će biti ništa novo u toj kosovskoj realnosti. Nadam se ne, nadam se da ćemo sačuvati našu zemlju onoliko kolika je. Kako ćete proći na izborima? Pobedit ćemo. A stranka drugog sagovornika dvougla? Oni će osvojiti srebrnu medalju, ali ne zaboravite se, himna svira samo za pobednike. Biće drugi. Koje bi stranke činile stabilnu vladu? Sve one koje prihvate onih pet principa na kojima je zasnovana ova vlada. Srpska radikalna stranka. Iz koje će stranke biti sledeći premijer Srbije? Biće sigurno demokrata. Nadam se, znaš. S kim ne biste nikad u koaliciju? Pa sa Srpskom radikalnom strankom. Sa nepoštenim i korumpiranim ljudima. Šta cenite kod Borisa Tadića? On je veliki državnik i predsednik koji nijednim svojim gestom neće nikad naneti štetu nijednom našim građanima. Dobar je u marketingu. Kod Tomislava Nikolića? Zna da gubi. Dobar i ozbiljan čovek. Kod Vojislava Koštunice? Osim osmeha, naravno, jednu veliku ponost koju ima od čitavog života, ali koju nažalost sada koristi pre svega da bi i dalje opstao na vlasti i jako podršku građana više za to nema. Ozbiljan. Kod Čedomira Jovanovića? Energiju. Različitost. Tri ključna problema Beograda. Saobraćaj, nedostatak infrastrukture u mnogim delovima, ali i povećana agresivnost mladih. Nebriga za Beograđane i njihove interese, korupcija u gradu i neodgovornost onih koji su 8 godina obećavali da će uraditi velike infrastrukturne objekte i nisu ništa napravili. Ako vi budete gradonačelnik Beograda, šta ćete prvo promeniti? Prvo ću ukinuti rečenicu i način razmišljenja koja glasi to nije naša nadležnost. Odnos prema ljudima i suzbit ćemo korupciju. Kako vidite Beograd za 5 godina? Kao jedan od metropola Evrope u kojoj žive srećni ljudi koji su zadovoljni time što su baš građani Beograda. Grad koji će postati pravi megapolis, finansijski, turistički i uslužni centar u regionu. Zašto je hrana u Srbiji skuplja nego u Nemačkoj? Pa zato što ima monopole. Zbog neodgovorne i, rekao bih, vlasti koja vodi brigu i računa samo o svojim, a ne o interesima građana. Koju istorijsku ličnost najviše cenite? Nikolu Teslu svakako, a u ovom veku Zorana Đinđića. Rastko Nemanjić i Nikola Tesla svaki na svoj način. Vaš omiljeni pisac? Ivo Andrić. Dostojevski bez sumnje. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Posvećenost politici, odnosno poslu kojim se bavi. Više stvari. Šta mu zamerate? Što je u Srpskoj radikalnoj stranci koja i dan danas ima politiku koja svoju pogrešnost i katastrofalnost po Srbiju dokazala u prethodnih 15 godina. Pa to što pripada stranci koja je u prethodnih 8 godina na nivou Beograda bila potpuno fokusirana na sobstvene interese i što su imali brojne korupcionaške afere. Šta biste mu poručili?
Pa poručio bih mu da zameni Tomislava Nikolića i Vojislava Šešelja, preuzme tu stranku i zaista je reformiše. Sve najbolje njemu i njegove deci.